Dragi Điki, mislio sam da ti više neću pisati, ali realnost me demantuje, jer tvoj intervju koji sam pažljivo pročitao kao inspirativni sublimat i vrhunac tvog ličnog licemerja, ili bolje reći dnevnik jednog posrnulog lažova, tera me da se vratim u tu tvoju kaljugu, za koju sam čvrsto verovao da je za mene daleka prošlost. Ali kako god, da vidimo šta si nam sve to danas lepo lagio u ovom intervju. Kaže Dragi Điki da su Zapad i Amerika krivi jer nisu dovoljno podržavali Zorana Đinđića, a istina je potpuno obrnuta. Istina je da je Zapad podržavao Đinđića, ali Đinđić nije dozvoljavao Đilasu ni da uđe u Demokratsku stranku, jer je govorio da Demokratska stranka već ima previše lopova i da joj ne treba još jedan. Kaže Đilas da je pisao američkom ambasadoru Hillu da protestuje zašto se ambasador Hill nije konsultovao sa Đilasom oko liste gostiju za prijem u američkoj ambasadi povodom Dana nezavisnosti. Ovo je verovatno zbunilo i samog američkog ambasadora jer je nastala opšta zabuna da li je 4. jul Đilasova slava ili Dan nezavisnosti Sjedinjenih Američkih Država. Rekli bi pristojni građani Srbije da je ovo u najmanju ruku nepristojan gest u protokolarnim diplomatskim odnosima, a ja bih rekao uobičajeno brdsko-planinsko ponašanje bahatog Đikija. Kaže Dragi Điki nije hteo na prijem u američku ambasadu zbog pinkovaca kojih je mnogo bilo tamo. Istina, bilo ih je, ali je laž i to velika laž da je to bio razlog Đilasovog izostanka. E, moj Dragi Điki, ti nisi ni znao da li je i ko od pinkovaca pozvan, a istina je da nisi došao na prijem za Dan nezavisnosti u američku ambasadu jer si hteo da izbegneš da pogledaš u oči Aleksandru Vučiću, a ti znaš da ja znam zašto. A kad sam već kod Aleksandra Vučića, da pojasnimo. On i ja imamo stalne nesuglasice i rasprave oko moje nedvosmislene prozapadne orijentacije i to je tako već 30 godina. Aleksandar nije srećan zbog toga jer smatra da Srbija treba da podjednako uvažava i zapad i istok, a ja nemam ništa protiv prijateljstava u celom svetu, ali duboko verujem da je Srbija zapadna zemlja još od 1948. godine i da tu adresu ili mesto prebivališta pre ili kasnije moramo upisati u ličnu kartu Srbije, jer na kraju dana to je malo i geografija, a ne samo politika, jer i da se podsjetimo, Srbija je u Evropi, a ne u Aziji. Dragi moj Điki, ja razumem da ste ti i tvoj kum uzeli mnogo ruskih para, pa nije ni zgodno da vas finansijeri vide u američkoj ambasadi, ali kao što znaš, ja prezirem tu vrstu ruskog, ali i svakog drugog finansijskog ropstva, pa ti dobronamerno predlažem da se maneš tog đavoljeg posla, jer ta politička sponzorisanja nikad ne završe happy endom. E, moj dragi Điki, ti Vučiću pričaš o kolonizaciji Srbije, a zaboravio si da ste vi, a ne Vučić, poklonili NIS Rusima i učinili Srbiju energetski zavisnom od Rusije, sram te bilo. Prodavali ste sve u bescenje, a plate u Srbiji nisu mrdnule od 330 evra. A danas se ne prodaje ništa, a prosečna plata u Srbiji je 1000 evra. E, moj dragi Điki, u vašem vremenu smo do Čačka vozili ibarski ruski rulet, a danas se skoro teleportujemo najsavremenijim autoputem. E, moj dragi Điki, u tvoje vreme su Beograd na vodi i Pionirski park bili sajam gmizavaca i reptila, a nisi ni znao da bolesna deca iz Zvečanska uopšte i postoje, a danas je na sreću sve drugačije. Ne znam, dragi moj Điki, šta se sve umeđu vremenu desilo tvom, kako ti kažeš, mašinskom mozgu, ali svakako vidim da stabilno kliziš u pravcu u kom ćeš prevazići i samog Nestora. Možda si i ti počeo kao i Nestor da veruješ da smo mi zelenoki zapravo vanzemaljci. Ko će znati? Možda i jesmo. Srdačan pozdrav, ljubite Žeks Zelenoki.